Znaš? Glavni arhivator Čvarkov je na liniji. Pa šta je? Ko da ja znam. Ko je umro? Ko? Pa kako je umro, baba? Pa jesi vidjela da je umro? Jesi ga mrdala? Sa štapom? S čim? I ništa, ne pomiče se. Pa jesi sigurna da nije zaspo? Pa jesi mu davala veštačko? Pa jesi sigurna da je umro? Mili Bože, ko je umro? Šta se dogodilo? Đorđe, šta je bilo? Graur. Šta? Šta? Graur je umro. Ko? Graur jebem te gluva. To je neki babin, verovatno. Babin, verovatno, dačko, jel? Ne znam. Peto najlepši što je ikad bio u Bačku. Dobro. Ja sam već Ovoliki mislio, Graur, Peto, ovoliki Graur je stvarno. Jebote. Samo išao za kokoškama ovako. Ovakav bio mene kad vidi pijući. Kako je umro čoveč? Skuvali ga još. Pa dobro. Možda za supu, a? Biće supa, šta? Ma neću je ni tači je neću. Dobro je, Đorđe. Dobro. Đorđe, dobro. Ajde, nije čovek umro, pa šta je stari? Dobri moj majki, Dobro je. Dobro je, Đorđe, sedi. Ajde, sedi. Pa šta sada? Oj, Torvice moj dobri, šta se desilo meni? Pa nemojte, ajde malo si vi. Tako Graur. Pa kako je došlo do toga, ajde. Manas kako na sve živo nisu mogli da ga smire, šta god vidi naskoči. Parkiralo se neko vozilo, apoteke neki dan. Izgleda da su ispali neki lajkovi. I Viagra je bila, i on izobal, i on pozabo izgleda, i samo nas kako, meni juče na glavu, 16 puta ovako guzom radi. Ajde, sad dramu praviš, pa važno da smo mi ljudi živi. Torbic, nema veze. Ti sad? Pa gdje ćeš takav? Dalje žalosti u kući Đorđa Čvarkova. Moram da idem kući, crveno je slava najgore, crkveno. Ajde ti, Đorđe, šta sada? Jo, Bože gospode, moram babi da uzme besedim. Nju je to iz temelja poremetilo. Sad će samo da gleda jednu tačku i da štrika jadnica. Ceo dan štrika, isplelano već za dupli krevet. Sve isplela što je trebalo. I jastuke, i perije, i sve isplela.